18. marta Udruženje Jogi proslavit će svoj treći rođendan. 19. marta baš tim povodom bit će i zanimljivih događaja. Baš tim povodom gost u studiju je potpredsjednica ovog udruženja Jasminka Grunčić. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. Evo ovako, za 3 godine, kada se vratimo unazad, sama inicijativa za pokretanje ovog udruženja potekla je odakle? Potekla je od 2 osobe, od mene i od predsjednice Olivere, koje smo se srele posle dužeg vremena. Nas 2 smo svoje školovanje provele zajedno i uvijek smo bile okrenute ka nekim humanitarnim radovima i volonterskim poslovima i razgovarali smo tako o svojim problemima, šta je prošao. Ja sam tad bila u određenoj situaciji zbog moje dece koji sam tada vodila za disleksiju i postavilo se jedno pitanje: šta bi bilo kad bi se mi udružili i kada bi skupili roditelji koji imaju isti problem, pa da zajedno se upoznamo i da zajedno se borimo za određena prava te dece. Tako da ta inicijativa na taj način je krenula, tačno pre 3 godine. I sad kad pogledam period unazad, onda setim, joj Bože, 3 godine je prošlo, šta smo mi sve uradili za ove 3 godine. Tako da smo ponosni na to i osjećamo određenu dozu zadovoljstva zato što puno dece nam se priključilo, roditelji nam se otvaraju, institucije drugačije reaguju i na neki način radimo nešto korisno za naše društvo, svi zajedno, znači ceo tim, oni koji se nalazimo u udruženju Jogi. Da, što se tiče same organizacije, bilo je tu i niz seminara, bilo je i predavanja, bilo je svakako i onih veselih subota za decu, dakle veoma su deca zadovoljna, pa eto, da li i koji su to neki planovi za naredni period i da malo napravimo tu retrospektivicu, šta je to sve bilo? Pa u prošlom periodu, znači prije 1,5 godine otprilike, krenuli smo sa medologijom, znači priču za medvede, zato što za naše teritorije su karakteristični medvedi, to jest mrki medved, i onda eto, cijelu priču o jogi i udruženju smo proverili kroz medu i da je to karakteristično, znači tako i postoji naš zaštitni znak medo. Kroz medologiju smo učili decu svet oko nas, fond reči smo širili, razne igre su igrali, nešto smo uključili matematičke zadatke, da bi od medologije sada se razvile 2 posebne radionice, znači to je od septembra, jedno je upoznavanje sveta, na neki način indirektno se nastavlja metodologija, a druga je igrolika matematika za 2. i za 3. razred. Sad, matematika zna da bude bauk za decu, neki jako vole ili mrze, znači srednjeg puta baš i ne postoji, tako da na igrolikoj matematici ona deca kojima malo slabije ide matematika, njima su prilagođeni zadaci da bi zavoleli da računaju i da znaju koji su ti tipovi zadataka koji rade u školi, a ona deca koji su malo talentovanije, oni dobiju malo teže zadatke. Tako da pratimo decu, to je učiteljica koja radi sa njima, Mirjana Kosanović, ona prati decu po uzrastu i po načinu kako se oni razvijaju, tako da tako i dobijaju zadatke. I to je u stvari poruka za njih da učenje ne treba da bude mučenje, nego može da bude i zabavno. Sve radionice su tog tipa, znači zabavnog karaktera, da deca kroz igru i manuelni rad uče razne stvari oko nas. Tako da i prošlog leta nastavak svih tih radionica bilo je u Hladu salaša, koji će se ove godine nastaviti, gde su deca svaki dan išli na 2. salaš, jer je svaki priča za sebe. Na svakom salašu su nešto drugo upoznali, što je opet lepo za naše podnevlje da oni upoznaju šta se dešava, znači u okolnim mestima. I onda su tamo učili. Išli su u stvari bili su i Hajdukovu mali zuvrt. Onda su bili na voćnjacima da oni mogu da raspoznaju po drveću, po listu, koje je drveće u pitanju. Znači nešto što gradska možda deca ne vide baš svaki dan, a bilo bi lepo da to znaju. Tako da praktično od nas dobijaju dosta praktičnog znanja i ono što nam je bilo interesantno da su roditelji rekli: nemojte ih toliko učiti jer onda nas oni ispituju, a mi ne znamo. Tako da bilo je da smo hteli da napravimo kviz i da se roditelji takmiče sa decom. Nije baš bio svaki roditelj oduševljen sa tim. Tako da bez roditelja smo radili kvizove i vole to oni. Zato što to se na drugačiji način radi.
Posle hlade salaša, znači nastavili smo s ovim radionicama koje se trenutno održavaju svake subote na otvorenom univerzitetu. Imamo znači, dve grupe za upoznavanje sveta, dve grupe za igroliku matematiku, drugi i treći razred. I ono što je novo od pre meseci, malo više od mjesec dana, to su pčelice zujalice. To su predškolci, znači šesta i sedma godina, dece koje su pred upisom prvi razred. Ovdje je više, znači zaista igra i razvoj veština i priprema ili nadogradnja one gradiva koje rade u predškolskoj ustanovi. Radi sa njima vaspitačica, tako da i njima interesantno. Znači, radimo na svim tim veštinama sa kojima oni se pripremaju za školu, za razvoj ritma, za razvoj osjećaja, za razvoj, znači sve je to podloga za matematiku i za gramatiku jednog dana koji će doći u škole. To je jako važno u ovom periodu da se postavi dobra osnova. Ne smemo da zaboravimo i izlet na Ergelu koje ste također organizovali. Jeste, to je bilo sad skoro, znači u januaru. Možda prije toga samo da spomenem da smo prije toga slavili sa njima novu godinu, bio je maskenbal. To je bilo u Dušanovu, znači oni su se kuglali, pravili smo žurku, baš pravu deda mrazice smo imali. Tako da su dobili svoje poklončiće koje je sve bilo u duhu mede, znači mali magnet meda, pa mala čokoladica sa privesom meda, tako da sve u duhu da se sete jogi udruženja. Pa posle toga smo išli na Ergelu, veliki broj dece se skupilo i morali smo još nekog da zadužimo da dođu da paze na njih, tako da toliko je bilo da morali smo još neke osobe zvati stručna lica koje će voditi brigu o toj deci, jer ipak je to više znači mjesta su posjećivali i trebalo ih je zajedno držati. Posle toga smo bili na jednom privatnom privatna kuća u stvari, to će u buduće biti otvoreno za javnost, gdje su ptice i nas su pustili unutra da posjetimo ptice raznolike, tako da i deca su išli tamo da vide šta sve ima u svetu. Pošto to još nije otvoreno zvanično, uskoro će se planirati i to, tako da možda ovako samo mali uvod za njih. Ako budete čuli, to je fenomenalno i treba to posjetiti. To je ovdje u Subotici. Koliko je kroz ove tri godine vašeg rada prošlo kroz samo udruženje dece? Dakle, da li možda imate taj neki podatak? Pa imamo određeni broj dece koji su konstantni. E sad ako uzmem prosek dece da više u jednoj grupi ne može biti od 15, jer onda ne može se raditi efektivno, i tada tek otvaramo drugu grupu kada se ponovo skupi 15 dece. Više manje deca su ostala. Znači onaj koji je krenuo, jako mali broj dece je promenjen sastav. Znači oni koji su krenuli u medologiji, tamo je 15 bilo, oni su nastavili sad upoznavanje sveta i igrolika matematika, s tim da je to prošireno. Tako da mi smo sad dobili još dece koji su se priključili naknadno. Sad trenutno imamo 4 radionice plus pčelice zujalice, u proseku su između 10 do 15, znači ako to dobro računamo, onda to 60-70 dece konstantno dolazi kod nas na radionice. Evo, pričali smo da će se neki programi koje ste ili radionice nastaviti, dakle da li imate nešto što će svakako biti novo, a što vam je u planu da uradite u narednom periodu? Da, jedna od naših novosti jeste da malo razgibamo decu. S obzirom da za učenje vrlo je važna motorika i uskoro ćemo pokrenuti košarkaški naš klub jogi, gdje u stvari glavni fokus će biti na toj velikoj motorici i naravno uz košarku koja zahtjeva i preciznost i određenu koncentraciju. Sa njima će raditi stručni trener, a namijenjen za uzrast, znači od 2. do 4. razreda. Znači to su deca manjeg uzrasta koji se pripremaju za dalje da igraju košarku. To uskoro kreće, znači mi smo već najavili, međutim malo smo odložili zbog određenih objektivnih izazova, da tako nazovem. Tako da ja verujem da će šira javnost biti obaveštena na vreme kada ćemo početi sa tom radionicom. Ona je u pripremi, verujem da će mnogo koristiti deci.
zato što ja sam videla sastav programa i mislim da je to jako, jako važno da deca znaju rukovati sa loptom, to će im biti jako dobro za učenje, za pripremu, za koncentraciju, za učenje, a isto tako bit će određene vežbe koje će ih učiti fizičke vežbe, znači koje su namenjene u stvari za njihovu koncentraciju i za razvoj određenih veština i podloga za školsko učenje. Članice udruženja jogi na neki način i saradnice udruženja jogu jesu učiteljice koje svakako jeste, vide da. Na prvom mestu potrebe naše dece, a između ostalog jeste jedna velika otežavajuća okolnost što nam se deca sve manje i manje kreću. Dakle, jeste. Puno sedenja za računarom ili za nekom igricom svakako će nadomestiti možda ova košarkaška škola. Jeste, znači ono kada sedimo ispred računara i sami znamo da ako gledate odraslu osobu, znači prinuđeni smo da sedimo pred računarima i koliko nam je teško kada treba da ustanemo i osjećamo da smo se ukočili. Pa kamoli detetu koji nosi svaki dan torbu od 5 kila sa knjigama, a možda nema toliko mogućnost, još više bi trebalo da se razgibava. A on dođe kući, ja to samo gledam po mom sinu, baci torbu i sede za računar. To mu je prvo. E sad, da li to je već drugo pitanje, da li roditelj na to može da utiče. Ja se jako borim sa tim. Znači, teško je, sigurno je teško deci objasniti da trebaš i neke druge aktivnosti osim toga da sediš pred računarom. Tako da košarkaški klub koji će biti za jogi udruženje da igraju košarku uz jogi medu svakako će imati karakter igrolikog dela da deca zavole taj deo. A svi znamo da sport vrlo disciplinuje onoga koji ga upražnjava i onaj koji je sportista, sigurna sam da mnogo, znači ono što je naučio na sportu, da će to jako lepo moći da aktivno koristi na drugim poljima života. Počevši od koncentracije, od preciznosti, do timskog rada, do timskog duha, do razvoja motivacije, sve je to u saglasnošću sa gradivom koji se uči u školi. Dakle, eto prave prilike da roditelji čuju i eventualno se raspitaju još kod vas vezano za same časove. E sada što se tiče samog rođendana, imat ćete nekih aktivnosti 19. marta, to je subota. Jeste, to je sada u subotu. Mi smo prošle godine igru bez granica, znači u yoga centru. I njima se zahvaljujemo to što su nam tada prepustili salu i ovog puta će nam prepustiti salu na 2 sata. Tada smo imali 60 dece, znači prisutno. Sad ovog puta isto toliko, malčice možda više, ali sada ne možemo primiti drugu decu koji nisu bili članovi udruženja prostog razloga jer smo fizički ograničeni. Međutim, za decu koje su bila redovna i koje su dolazile na naše časove, njima će biti organizovan maskenbal, s tim da maska treba da bude izabrana iz životinjskog carstva. Znači, ono što im je najinteresantnije, neka to izaberu, bit će neka životinja. Naravno, torta ne može da prođe bez torte. Rođendan ne može bez torte. Prošle godine smo pravili tortu u obliku meda, tako da i sad će biti nekog iznenađenja za njih. Dakle, kada će se to dogoditi? To će biti sada u subotu, znači od 11 sati u yoga centru, tako da uživat ćemo sa njima. Nadamo se da ćemo imati prilike da prenesemo jedan delić atmosfere da. Sa ovog rođendana i ja vam želim da još dugo, dugo proslavljate rođendan udruženja jogi. Jeste zaista Hvala vredni lepo. I zaista to lepo radite. Hvala lepo i mi uživamo sa njima. Verujte, kad vidite koliko su oni razigrani i koliko mi je lepo i koliko slušaju, to su toliko dobra deca. Tako da ja ne znam da li to zavisi da smo izabrali pravu decu ili su oni promene kada dolaze kod nas, ali zaista su dobra deca koji hoće da rade, koji slušaju učiteljice ili vaspitačicu u pčelicama, zujalicama, da je lepo s njima raditi. Ja sam par puta provela sa njima kao pomoćnik ili da pratim samo ili da slikam. I Olivera isto tako. I lepo se osjećate u njihovom društvu. Dobijete neku vrstu pozitivne energije koje mi vidite kako zadovoljno se smeškaju i kad dođu mama i tata onda pričaju šta su sve radili. Da, ja sam imala eto čast da ugostim i 2 učiteljice koje rade pri udruženju. Dve Mirjane, Mireno Stevanović i Kosanović. Jeste. I oni kažu sva su deca izuzetno dobra i mislim da ta energija koju i same one prenose deci i daju i krajnji rezultat, a to je da su deca sretna
i željna učenja. Jeste, zaista su dobra deca, tako da mi imamo svi divnu decu. Moram da ih pohvalim zato što žele da rade, što je najvažnije, da su poslušna, kreativna, ne boje se, znači imaju one svoje sjajne ideje koje treba poslušati jer i tekako su i pametna. Tako da... Biće tu još ideja i svakako još aktivnosti. Hvala vam puno što ste bili moj gost. Hvala vama.